Domaćinstvima u Srbiji prošle godine nedostajalo je 747 dinara da pokriju sve troškove. Tako barem kaže Zavod za statistiku. Trećina novca bila je neophodna za hranu i bezalkoholna pića. A i cene hrane su varirale. Zašto? Pomaže nam da razumemo Goran Đaković iz magazina Agrobiznis, moj kolega. Dobar dan, hvala što ste. Dobar dan, pozdrav svima. Sada ćemo pogledati rast cena, zbog čega recimo danas krompir košta i 100 dinara u radnjama? Zato što je verovatno april mesec i normalno je da cena krompira bude nešto viša, kao što znate sve, pa i cenu krompira određuju tržišne prilike. Kada smo u aprilu mesecu, to znači da smo iscrpeli skoro sve rezerve krompira koje smo imali u prethodnoj godini. Počinje setva, odnosno sadnja krompira za narednu godinu. Nije stigao mladi krompir, dakle, ono što kažu, dolazi krompir iz uvoza. Normalno je da se dešava da imamo i uvoznog krompira, kao što je normalno. Evo, meni su tražili iz Grčke, na primjer, da mi njima izvezemo krompira. Inače, trenutna situacija u Evropi da je nestašica krompira. Jesmo li imali mi da... Pa nemamo da im izvezemo, jer smo praktično pojeli dosta i na domaćem tržištu i sve što je se izvezlo. To je otišlo već, a nemamo nove količine jer je takva proizvodnja. Cene su i padale. Žito, stoka, živina, industrijsko bilje i voće. Najveći pad je zabeležilo voće. Zbog čega? Smanjen izvoz za Rusku federaciju i ogroman rod koji smo imali prošle godine. Treba se setiti da je šljiva izuzetno dobro rodila, da je takođe jabuka rodila u ogromnim količinama, što će sve uticati na ovu godinu da će biti nešto manji rod, što naravno implicira da možemo očekivati nešto više cene u 2019. godini. Proizvođači jabuka se žale da prodaju nakupcima jabuke za 4 do 10 dinara po kilogramu. Međutim, mi ih plaćamo u prodavnici neuporedivo skuplje, čak i na pijacama. Zbog čega je to tako? Treba da razlikujemo kategorije, pre svega jabuke. Da ponovim. Dobro, svakako ni jedna neko što u prodavnici 10 dinara. Naravno, mi jedemo neku drugu klasu otprilike na našem tržištu, eventualno prvu kada su te neke skuplje jabuke u pitanju, a izvozimo naravno prvu ekstra klasu. Dakle, tu treba napraviti razliku. Ono što se prodaje po 4 i 10 dinara, to je zapravo industrijska jabuka. To nije jabuka koja je za konzum, već ide u preradu. Sve ovo, dakle, što se dešava, ima dva faktora. Imamo manji izvoz za Rusku federaciju, a to se dešava zato što kod njih imamo sve veće površine pod jabukom. Naši proizvođači sadnog materijala znaju dobro da su izvezli pre 5-6 godina ogromne količine sadnog materijala. Dakle, ta jabuka sada u Ruskoj federaciji stiže na rod ovih godina i za očekivati je naravno da će se smanjiti izvoz. I sada ćemo da pogledamo izvoz 2018. 2019. i izvoz i uvoz. Pada izvoz, a raste uvoz voća i povrća 2019. odnosno januar na januar 2018. Ovo bi bilo zanimljivo kada bismo mogli da vidimo šta je to što se uvozilo, šta je to što se izvozilo. Dakle, normalno je da sada kada smo imali manji izvoz jabuke, da će se doći do disbalansa u samom izvozu i uvozu. Međutim, kada pogledamo, koliko vidim, oba grafikona, mi smo u svakom slučaju u suficitu sa izvozom i uvozom. Dakle, više smo izvezli nego što smo uvezli voća. Normalno je da banane moramo uvoziti, a naši građani dosta konzumiraju bananu. Kada je reč o malini, na primer, to je jedna od kultura. Ja mislim da u svetu može da se zabeleži podatak da proizvedemo, recimo, ogromne količine maline, a svega 2-3% pojedemo te maline. Sve ostalo ode u izvoz. Što znači da je jako mala tražnja na domaćem tržištu i da se malo radi na popularizaciji tog voća u Srbiji. Sami se zapitajte kad ste poslednji put pojeli neku malinu, pa ćete videti da je izuzetno malo sopstvene proizvodnje malina pojedemo, a s druge strane kupujemo banane kao sumanuti. Mislim da bi tu trebalo poraditi na svesti zapravo tržišta. Kako da se poradi, kako da se spreči to što se uvozi voće pa se onda preprodaje Rusiji kao naš? Drakonskim kaznama. Bilo je hapšenja nedavno opet. Hapšenja, drakonske kazne, dakle, tih nekoliko pojedinaca su toliko narušili ugled naše zemlje i tržišta da sada Ruska federacija gleda maltene mikroskopski da li smo mi tu jabuku proizveli u Srbiji ili je reč o nekom reeksportu. Dakle, poverenje se teško stiče, a vrlo brzo ga izgubite. Ruska federacija može da kupi jabuku bilo gde u svetu.
do sad je kupovala od nas, a sada kupuje od nas, ali sa zadrškom i naravno treba opet da napomenemo ono da oni imaju i neke svoje količine.